Turska kompanija OP Grupa zakupila je poljoprivredno dobro Dobričevo i pokrenula proizvodnju junadi. Želje im je da iz godine u godinu povećavaju stado do 5000 grla u tovu. Investitor će u farmu uložiti oko 10 miliona evra. Očekuje se da oživljavanje farme u Dobričevu bude podsticaj za lokalne stočare da povećaju broj grla u svojim štalama, jer je u ovom trenutku potražnja junećeg mesa za domaće tržište i izvoz znatno veća od ponude. Turska kompanija OP Grupa kupila je u Dobričevu 4 hektara zemlje i tu će graditi elektranu na biogas snage 1 plus 1 megawatt. Metan bi se dobijao sa farme i od biljnih ostataka, što bi zaokružilo proces proizvodnje mesa i zelene energije. OP Grupa želi da proizvodi juneće meso koje će da izvozi za tursko tržište i za druga tržišta. Radi se o velikoj kompaniji koja će značajno uticati na razvoj lokalne samouprave, kako kroz industriju, tako i kroz poljoprivredu, kaže Ninoslav Erić, predsednik opštine Ćuprija. Zakup Dobričeva omogućen je uz podršku vlade Srbije i uz angažovanje konzulata Srbije u Turskoj.